Ovo je donji deo sela. Krenuo sam tamo, međutim, da li ljude spavaju ili ne znam kako, tek nikoga nisam vidio. Vratio sam se nazad. Evo, ovo je Bazovik. Ovo je glavni put kroz selo. Gore je gornji deo sela i sa jedne i sa druge strane putevi se spajaju dole u centar sela. Ovo je put koji vodi od Pirota, Cerove do Bazovika. Pravljen je tamo, sećam se, bio sam na otvaranju kad je Vladan Vasić postao gradonačelnik. A od Bazovika, to ćete vidjeti kasnije, do Orlje, gde ćemo posle ići, tamo je put rađen nekih 70-ih godina. Hladno jutro, magla, mi smo na visini od nekih 700 metara i krećemo u ovo selo koje je jedno od udaljenijih sa ove strane, ne sa Staroplaninske. Stigli smo u selo Bazovik. Koga ćemo naći, sa kim ćemo razgovarati, vidjet ćemo, imat ćemo sreće, ja se nadam. Božo! Da, da! O, Božo! Tu sam tu! Gde si? Evo mene! Gde si, druže, moj Evo stari? Evo mene, zdravo živo! Če se iscelivamo li? Ajde, da si mi živ i zdrav! Kako si? Dobro, eto. Dobro. Držiš se, čoveč. A, radimo. A? Jedno, drugo, mora da se radi. Mora da se radi. Danas je nedelja. Danas smo slobodni, slobodni. Da. Danas smo slobodni. Mi smo se čuli pre 15-20 dana za dušnica, nisi mogao. Dobro, nismo mogli, bili smo na groblju. Tu je tvoja kuća. Tu je moja kuća. Koga imaš u porodici? Pa imam, supruga je tu i tako. A porodica, nešto drugo, deca, sinovi? Pa nemam, imam. Imam, znači, unučku na po njenu ćerku i tako dalje. Da. Tu smo, radimo. Pa radimo, ja radim dole u Cerovi, u mesnoj kancelariji. Ja bih hteo s tobom malo da popričamo. Pa nema problem, sve što znamo, tu smo. Hoćemo li dole u mesto zajedno? Pa može, evo, imam ključe, vidimo. Ajde, krećemo, bato ti, a dole. Idemo polako na dole i tako. Da popričamo malo o tome kako živi ovo selo. Selo živi, to je mlakom stari ljudi, znaš kako je i tako. Dobro, o tome ćemo kad stignemo dole. Evo, stigli smo. Bata Božo, još jednom dobar dan u kuću. Dobro, zdravo. Dobro, tebi je ovo druga kuća. Pa druga. Ali imaš i treću u Cerovu. Imam treću u Cerovu. U Cerovu. Pa da, dole radimo naj... Šta si dole? Dole smo matičari, tu za ova pet sela i tako. Matičari. Ima li posao matičar sad u ovim selima, brate moj? Pa ima. Ima? Ima, šta si. Žene se ljudi? Ne, nego najviše u miru, ženitbe nema. Da. Imaš li neku evidenciju posljednjih u ovoj godini, reći? Da, imamo do sada pet umrlih. Pet? Da. U ovoj godini? U ovoj godini, da. Pa nije, ajde, nije mnogo, sve je mnogo, jedan je mnogo. Dobro, ti si, piša tamo, mesna kancelara, ti si kmet, predsjednik. Ja. Koliko vremena već? Već 20 godina. 20 godina. Isto, koliko radim u mesnoj kancelariji, toliko i
Putuješ svaki dan dole ili kad treba? Putujemo svakog dana do Cerove, kolima i tako dalje. Ti si čovjek koji je veoma aktivan. Ljudi ga znaju. Pa znaju sve što treba, pomažemo koliko možemo i tako. Kome pomažeš ovde u Pa ima u stari ljudi, većinom stari ljudi, nema šta, ajde, koji šta traži, ajde. Šta traže ljudi? Pa. Lekara, lekove? Lekara dolazi, on nam lekar sad trenutno ne dolazi, jednom nedeljno nam je dolazio, sad ne dolazi. Tu? Da, ovde u selu. Sad dole u Temsku, kad bude, onda se... Ko je bolestan? Ko je bolestan, mora do Temsku ili... Ti ga staviš u kole i voziš dole? Pa ne, većinom oni se snađu, imaju si. Snađu se. Da, da, i tako. Dobro, znači nemate lekara za sada, nemate? Za sada trenutno nemamo lekara, ne dolazi, dole samo u Temskoj i tako, od lekari. Pa. Koliko ljudi danas ima, koliko glasanje, koliko izađe na glasanje? Na glasanje imamo Bazovik i Orlje 81 čoveka. Bazovik i Orlje? Bazovik i Orlje, da. Zajedno, ovde se Zajedno, glasa. Orlja 16 i ovo restu smo mi, znači. Dobra, to 6. Znači od 18 pa do, dok ima. Pa. A ispod 18 ima li neko? Ne, nema, nema. Nemamo tako. Kad je poslednje rođenje bilo? Kad si poslednji put imao? Rođenje poslednji tu skoro ne ni imalo. Sve to upiro se. Dobro, ali tu da je neko iz porodice odavde imao dete? No, nema. Nema, to... skoro nije bilo. Skoro nije bilo? Nije, nije. Da, prodavnica? Prodavnica isto radila do skoro, sad više ne radi. Sad se snalazimo u Cerovi, dolazi nam tu jedna, mislim, žena, ponedeljkom i petkom, iz Kalne. Dovozi hleb i tako. Vi naručite ako vam treba još nešto? Pa još nešto, tako, namirnice, jedno, drugo i tako. Jedini način? Jedini način za snabdevanje ili kad se otide do Pirota, čovek si sve nabavi šta treba. Idu li ljudi iz Bazovika u Pirot, recimo? Pa idu, pogotovo ovi penzioneri imaju plaćene karte, mislim, penzioneri. Ima prevoz? Imamo prevoz sredom i subotom, nedeljom uveče samo da se vraća. Sredom? Sreda, subota i nedelja popodne samo. Subota za pijac? Subota ujutru i popodne se vraća. Se vraća? Da, da. A, telefon nema, ja sam teo da isključim telefon, te kažeš ne moraš. Telefon nema veze, kad ima, kad nema. Treba da se sad radi MTS gore na brdu kod nas, naselje Lilini, onda će valjda da se malo pojača. Televizija? Televizija imamo. Dobro, roditelji živi nisu? Moji roditelji nisu od 2003. majka umrla, a otac još 80. Tako da... Ti si sa njima sigurno razgovarao, relativno si mlađi čovek. Pa... Ajde da se setimo malo ili po pričama kako je nekad ovde bilo. Pa nekad ovde bilo, imalo je naroda, imalo je dece, tako kad bude raspust, leti i tako, okupljamo se tu. Bilo nekada i korzo i sve i tako. A sad, škola bila? Škola bila, do 5 razreda smo imali školu. I koliko je đaka bilo? Pa đaka bilo, kako ima, lepo. Jedan razred, tako reći, po dve odelenja uz to vreme. Posle petog razreda? Posle petog u Cerovu, odnosno Cerovo. Cerova, ili ako ne Cerova, onda se išlo, tad se išlo u Temskoj. U Temskoj. A posle mi kad sam ja bio, ja sam u Cerovi išao. U Cerovi Od Cerovi. Peti do osmi u Cerovi smo bili, mislim, i tako. Od čega se živjelo tad? Krupna stoka, sitna stoka? Pa sad već i nema toliko. Ne, ne, prvo da se setimo ranije. Aha, ranije, pa živjelo se normalno da čuvale se ovce, krave, tako dalje. Je bilo dosta? Bilo, pa tad i malo svaka kuća morala da ima, znači, bar po dve krave i onda tu ima neko telce. I po neku ovcu. Ovce i malo i najmanje oko 10 komada svaki ima. Svaka kuća. Svaka kuća. Sad nema da se kupi, ne znam, 50-60. Očekaj, to sad, kako kažeš ti, pa skoro 1000 ovaca bilo. Ma bilo i više. Kad. I više? I više bilo u to vreme. I tad su se čuvale bačije, 3-4 bačije, po, ajde da kažemo, 100 i nešto i tako dalje. A sad, brate moj? Sad nema ništa. Ima li neko ovce? Ima, ima.
Koliko ima? Pa ima, sve da se sakupi, ja ne znam da li će ima 50-60 ovaca. Krave? Krave isto, većinom nema, nema krave. Mleko? Mleko, nema ni to, nema ništa sad. Mleko nemate? Pa nema mleko, ako ne kupimo, nema. Inače imaju ovi što imaju recimo krave. Ne, ne, mislim u proizvodnji, nema mleko. Nema, nema. A šta sa ovim ovcama? Pa ovce svako si čuva kući koji ima. Za sebe? Za sebe. Pa. Iznosili jagnjad na prodaju? Fakt. Ako iznose jagnja, tako da se snađu da plate struju, porez jedno drugo i tako. Crkva, slave, nekad bilo nasred cela oro. Nekad bilo crkva, dole se zove crkvište, to je propalo, mislim, ta crkva. Međutim, imamo tamo manastir, Onufrije manastir, 25. juna. E, tad idemo malo posetimo. Tamo se okupljate. Okupljamo se tamo u Bigar i tako. A ovde nemam u selu, nemam. U ono vreme bilo i svadbi. Bilo i svadbi i granje jedno drugo. Neveste se izvode na vodu, sad nema ni neveste ni niko i tako. Samo umrlice. Samo umrlice pišemo. Nema ni da se rodi dete, niti se venča neko i tako. Posebno je leti bilo živo, proleće posebno leti najviše je bilo... Šumovit kraj. Ma da, i leti isto deca dođu kod svoga dede, babe i tako dalje. A sad strane, leti? Sa dolazi. Strane, sad nema. Slavo, nema leti slavo. Da dolaze. Pa gde će dolaze, kad ono... Gde su Bazovičani? Čuo sam da ih ima po inostranstvu. Pa većinom inostranstvu, da. Austrija, kaže. Austrija najviše. Austrija, Nemačka, imamo... Ja, mislim i u Australiju imamo jednu. Jel dođu oni tu da slavo, kupe slavo. Kuću, da pokrenu biznis? Pa ima koji ti dolaze, ali slavo, slavo. Samo dođu tu kad kaži bude mi, odmor malo tu u selu i tako. Kaži mi, ima li nade za ovo selo? Pa, koga zna da li će ima nade, ovi mladi neće da... Ne dolaze, nema gde da dolaze, jedno drugo. Vidim tu jedna lepa kuća. Ima lepa kuća, taj sad kad bude u penziji, on je moje godište, e, on će onda možda da dođe tu da si bude i tako. Znači, čak i leti nema ljudi? Nema, slabo, slabo, leti, zimi ovako što ima. Ako otidu autobusom do grada, sredom šta ima ako da prodaju, prodaju, vrate se i tako. Subota isto, autobusi nam dolaze. Ima li neko da ima poljoprivredno gazdinstvo registrovano? Ima dva, tri trojice, tako. Dvoje, troje. Šta čuvaju? Pa čuvaju, imaju, znači, ovce, pretežno ovce, oko 30 ovaca, da. Jedan i drugi. Cerova, vi ste poznati po drvetu, iskrušavanju šume. Drveta, da, ima. Prodajete? Seku se drva, prodaju se. Koliko je sad pretežno metar? Pa, metar oko 8.000, valjda. 8.000? Da. I vi ste diglica? Pa isto, mora kao u Pirot, što nije. Je to ovde na mestu ili u Pirotu? Pa ovde, ne znam, ovde 6,5, 7, nije bitno, ali 8 je u Pirotu. Sejili se, sadili se nešto? Pa malo nešto, ali nema. Krompir, paradajz, gradina? To da, to većinom svaki si za sebe. Za svoje. Svaki za svoju upotrebu. Znači... Ajde da kažemo paradajz, papriku, krompir i tako dalje. Ali svaki za sebe. Nema ono mnogo da... Evo je kamera. Pogledaj u kameru i kaži još jednom. Ima li nade za sela i za ovo selo? E pa sad, ali ima nade za ovo selo, vidjet ćemo. Ja mislim da će ima. Hoće li grad da pomogne? Grad pomaže. Pomaže nam. Put smo radili malo jedno drugo. Sad ćemo da vidimo isto da odradimo ove... seoske putove, da nam daju buldožer, odnosno da odradimo i tako. To su ovi šumski putevi? Šumski putevi, ovi što imamo, što se spajamo, recimo sa Ragodešom, sa Vranište, malo da počiste Osmakovo i tako. I... Država? Država, dobro je. Šta... Ima nešto da pomažu oni, ovim gazdinstvima? Gazdinstvima, da, oni su... Registroni, oni si to rešavu šta si, ide i tako. Dobro, baš. Hvala ti puno. Vidjet ćemo se. Ćemo, vidimo se, sve najbolje. Želim ti sve najbolje i tebi. Sve najbolje i vama.
Evo čovek. Dobar dan, dobro jutro. Dobro jutro, dobar dan. Jeste dobro? Dobro je. Ajde da se pomerimo s puta tamo do česme. Da tu malo popričamo vi i ja. Jel može? Može. Može, kako ne. Mi se ne upoznao smo, ja sam Nešo. Ja sam Tima. Tima? Timotije. Da. Timotije. Da. Staro ime Timotije. Staro, staro. Prezime? Ignjatović. Timotije Ignjatović. Ignjatović, da. Rođeni? U selu Bazoviku. Bazovičanin, kako da. Se kaže? Da, Bazovik. Da. Da. Dobro, recite mi, ova česma. Ta česma jedino preko... U januaru, februaru dođe voda. Šta je ovo? Nema, presušila nema. Kako presušila? Pa nema, slabo. Slabo? Slab izvor i nema. Pa ovo je pojilo? Pa da, ali tek dođe u januaru, u februaru mesecu voda i posle u julu nestane opet, ponovo. Pa šta pijete? Slab izvor. Ima drugi izvori. Ima drugi izvori? Pa da, to je ovde kao ranije, ali sad presušila. Vi ste rođeni ovde? Da. Porodica? Nisam oženjen. Niste oženjen? Nisam oženjen sam. Mlad momak, izvolite ko hoće. Evo, Timotije, spremni se za ženitbu. Pa da. A? Gde spremni. Vam je kuća? Kuća mi je dole jedno 100 metara ispod asfalta. Imate kuću stegnutu, spremljenu? Pa dobro, od blata je. Nije od blata je? Da. Jeste radili nekad negde ili ovde? Radio sam u Beogradu, u Autoput i Napredak firma, dve. A. Na Dušanovcu, ono na... U Beogradu. U Beogradu? Da, opština Voždovac, tu sam radio. I u penziji sam sad ove godine. Kao mlad čovjek ste odavde otišli tamo? Da, da, radio sam tamo 25-6 godina. U Beogradu? U Beogradu. I kad ste došli, kad ste... 2002. sam došao, prestala firma je otišla u stečaj. Kao i mnoge firme. U stečaj, da. I vi ste se odlučili? I tu, kući. Da. Jer nešto čačkate, radite? Radim nešto malo. Papriku, paradajz, krompir, nešto malo i to je. Jel nosite na pijaci ili? Ma ne, samo za svoju upotrebu ne nosimo ništa, šta. Deda nosi. Samac, živi sam. Sam živi. Imate li stoke nešto? Nemam. Imao samo sam prodao pre 5-6 godina. Krave sam čuvao, ali sam prodao. Malo ću ovako... Od oca sam nasledio krave. Da. Otac mi je umro 2007. I ostali ste sam? Sam. Brat? Imate brata, sestra? Imam dve sestre, udate, jedna tu, jedna u dole kod Niša. E vam dolaze ili imate kontakt? Pa nekad dođe tako. Nekad ne dođe. Pomalo. Sam? Sam. Dan sam, noć sam? Sam, da. Najteža noć? Pa. Navikli ste? Navikao sam, šta ćeš? U selu? Ima ljudi, nema ljudi? Ima jedno 50-60, recimo, koji glasaju, ima malo možda i više, ne znam tašno, ali ima. Se viđate nekad negde za slavu, za... Pa da, ima. Koju slavu slavite? Ja slavim Olimpiju sad, decembra, 8. decembra. Aha, zovete goste? Pa dolaze neko tako, dolaze mi sestra, zet, sestrić. Gde kupujete hleb? Hleb sad momentalno dovozi iz Skalne. Dolazi ponedeljak, petak, dva put nedeljno. Ja sam sreo... Čoveka koji je ranije vozio, kombije, kaže više ne vozim jer kaže nemam kome da prodaje. Pa da, sad je lovi tu iz Dordje neki Slavko, dole našu Kalni neku, dole ima drži prodavnici i ona do tebe. I iz Kalne dolazi? Iz Kalne dolazi. Kojim putem, kako? Od Kalne pa preko Šurina, Stanjanaca pa dođe dole i ovde se, dole kod Crve Suktići dođe ovde recimo. E, svraćate u grad? Idemo u grad, da. Idete? Pa da. Ako treba nekad nekome nešto da se radi, to radite ili ne? Pa da, radimo. Kad te neko zovne, idem da. U dnevnici. Imate kad... zemlju neko? Imam i zemlje, imam. Da, jel obrađujete zemlju? Ma ne. Zašto Timotije? Pa nema. Čime da obrađuješ sam i kako? To zaraslo u žbunje, tako reći. A vidite ovo, jel imate šumu? Jel... Ima nešto i šume, da. Imam i šume. Jel prodajete drvo ili ne? Ma ne, ne prodajem. Život na selu? Čupao. Ali ide pa ako se... Može da se vrate ljudi u ovo selo? Pa može. Šta je uslov? Pa uslov je... Imate put? Put ima, ali... Nemate vodu? Voda, prodavnice... Dobre, kad bi nešto... Groblje je tamo negde, crkva tamo negde. Ma groblja tu dole gdje smo... Da, dobro, ja nemam orientaciju tu. Tu je dole, naniže, s leve strane.
iznad prodavnice pogore malo tako. Jel ima da dođe u leti, da se raspituju, da kupuju kuće? Slabo. Slabo. Dođe po neko, ali to njih se mnogo traže ovi. Čekate snekad, padne se... Evo, to se tu prodaje, recimo, ali neće niko da kupi. Da, mnogo traže, valjda, mislim. Oni kažu skupo i... A koliko traže? A to su tu neki, oni, čujem, 20.000 evra li traže, 15 li, ne znam. Ali mnogo je to. Na lepom ste mestu. Čist vazduh, planina. Pa da, to je dobro. Vazduh je dobro, a? Dobro. Malo samo, imate neke poslove sad? Ma nema. Da se izvinim ako sam vas uznemirao. Ma nema poslove. Timotije, hvala druže. Da se vidimo u boljoj nekoj prilici. Možda. Ajde. Možda ajde. Vidi ovo neka ne udata pa da dođe u selo. Vlada, da. Ovako čekate. Okej. Okay. Važi, pozdrav. Ajde, pozdrav.